Dobar dan, hvala vam svima što ste došli. Danas, ja sam Mladen Bogićević iz Saveta Zelene gradnje Srbije. Savet Zelene gradnje Srbije organizuje ovaj događaj kao deo međunarodnog događaja koji se prvi put održava u svetu, Green Apple Day of Service, praktično dan zelenih škola. Je ideja da se promoviše ideja, da se promovišu zelene škole. Šta je to što sve u školama može da se uradi da bi one bile bolje za učenike, da bi bile bolje za zaposlene, ali koji su to potencijali sa generacijama koje odrastaju u takvim školama i obrazuju se u tom duhu. Urade poprave instalacije, srede, dotegnu i uvedu. Ovde, da. Dobar dan svima. Mladen me već predstavio, ja sam Sanjin Grbić, arhitekta ispred Saveta Zelene gradnje. Na početku da vidimo šta je to zelena gradnja i šta predstavlja u okviru pojmova koje svakodnevno čujemo u oblasti ove industrije. Termin energetska efikasnost u smislu kome se kod nas upotrebljava nije sveobuhvatan, priča se uglavnom o neposrednoj potrošnji u zgradama, a nedovoljno se govori o energetskoj efikasnosti u smislu proizvodnje, transporta, dugotrajnosti odlaganja svih materijala, kao što su procesi koji zahtevaju određenu potrošnju energije. LCA, Life Cycle Assessment, procena životnog veka proizvoda i sistema gradnje i zgrada kao konačnog proizvoda koji nije prosti zbir svojih sastavnih delova. Relacija energetske efikasnosti i zelene gradnje. Ne samo da zelena gradnja uzima u obzir LCA u smislu uštede energije u samoj zgradnji i posredne uštede energije koja je pomenuta, zelena gradnja se stara i o potrošnji vode i resursa, uticaju položaja zgrada na generisanje transporta, ljudi koji svakodnevno dolaze i odlaze iz te zgrade i naročito je važan komfor ljudi i efekat na dobrobit, zdravlje i produktivnost. Podižemo tu svest i da stremimo ka višem i boljem. Sertifikacija kao završni proces, kao dokaz uspešne primene nekog standarda. Danas nećemo govoriti o sertifikaciji, uticaj zgrada na okruženje. Uticaj zgradnje na okruženje su mnogobrojni, ali se uglavnom o njima ne govori ili uopšte se malo zna. Takođe, ovo je odlična prilika da učenici na licu mesta vide šta će da se radi, zbog čega će da naročito javno. Sa druge strane, obično imamo stav da u centru grada je potrebna ekologija, a da su manje urbane sredine same po svom redu u manjim sredinama, međutim, ne stoji, nije, ta teza nije ispravna. To znači da upravo škole mogu biti glavni generatori ekološke odgovornosti uređena sami kao što su komunalna preduzeća, različite organizacije, kompanije itd. itd. Više pravaca. Uvođenje i primjena propisa. Promenom samo jednog broja propisa i naravno insistiranjem na poštovanju propisa zakonodavstva Evropske unije, koji u ovoj sferi uslovno rečeno pozitivno deluje, kako drži reaktiv i nove direktive energetske efikasnosti o kojoj će Savet zelene gradnje pričati sledeće nedelje. Srbija već primenjuje neke od prilično strogih propisa Evropske unije, štiti od kupovine pogrešnih, odnosno naše zdravlje, što je naročito važno za školske objekte, jer ipak deca treba boja iz materijala, iz počasnih materijala itd. Inicijativa investitora i korisnika. To je drugi pravac. Inicijativa je na dobrovoljnoj bazi i te inicijative mogu pokrivati oblasti koje eventualno nisu definisane u propisu. Tada korisnik ili investitor ima priliku da se opredeli za jedan ili drugi proizvod rješenja koje imamo danas na raspolaganju. Govori standardnom tablom i džačkim grupama i savremena učionica. Ova elektronika i tehnologija sigurno da koristi opet energiju, meri i preporuči u praksi. Ovde vidimo da je energetska efikasnost samo jedna od segmenta. Cela priča je i u drugim oblastima. Znači, kad govorimo o resursima, vodi, parceli, kompleksu. Obrazovni sistem u Srbiji
o kome zapravo pričamo kad pričamo o zelenim školama. Verovatno je to jedna od tema koja se odnosi na sve nas. Svi smo bili učenici, naša deca, unuci i tako dalje su takođe sledeće generacije. Statistike su nepouzdane, tako da ovo je neka prosečna vrednost, odnosno prosečne brojke, da u Srbiji imamo oko 850.000 učenika u osnovnim i srednjim školama i oko milion dece u vaspitno-obrazovnom sistemu do fakulteta, a oko 1,2 miliona korisnika objekata od vrtića do fakulteta. Znači, tu su i nastavnici i pomoćno osoblje i svi drugi koji rade. Sledeća tema je školske zgrade u Republici Srbiji. Kada bliže razmatramo karakteristike i problematiku školskih zgrada, jasno je da tu dobrim delom dolazi do preklapanja sa istim pojmovima koje važe za sve druge javne zgrade kod nas. Oni ipak dobijaju na posebno značaj jedan poseban tom s obzirom da se govori o objektima u kojima borave deca. Imamo problem sa starosnom strukturom objekata koji su sa današnjeg aspekta posmatrano i nefunkcionalni i neadekvatni. To je sledeća tačka, funkcionalnost tih objekata. Zatim, postoje objekti koji su pod zaštitom spomenika kulture i gde je problem da se uradi jedna valjana adaptacija, zamena prozora, stolarije, zamena, termoizolacija fasadnih zidova i tako dalje. Naši objekti prosečno troše između 200 i 400 kilovat sati na kvadratni metar. Velika je potrošnja vode, pitanje uslova boravka generalno u objektima, sve odnosi se na sve ovo što smo pomenuli, stari objekti bez termoizolacije, sa prozorima koji nisu adekvatni i tako dalje. Sledeća stvar, kvalitet osvetljenja. Svi smo svedoci da veliki broj škole ima zastarele svetiljke na velikoj visini koje u nekim učionicama daju i previše svetla, a negde malo, treba postići optimalan osvetljenje. Kvalitet vazduha je takođe velika stvar, da se uvodi vazduh, sveži vazduh i da bude zdrava sredina. Strategije unapređenja škola. Kada bliže razmatramo karakteristike i problematiku školskih zgrada, jasno je da... Strategije unapređenja. Opet se vraćamo na strategije koje važe i za zgrade uopšte, ali malo da se konkretizujemo ove stvari. Projekti unapređenja energetske efikasnosti, programi Evropske unije, to je EPBD, Energy Performance of Building Directive, Ecolabel, dobrovoljna sertifikacija po zelenim standardima i samostalna inicijativa škola i lokalnih samouprava. To su sve strategije koje mogu da pomognu da se unaprede škole. Znači, neke od stvari su propisane, neke su date u direktivama Evropske unije. Zatim, samostalna inicijativa škola, direktora, školskih odbora, školskih saveta ka sertifikaciji i stvaranju boljeg mesta za školovanje i za boravak, to je takođe jedna veoma velika, i na tome treba raditi, da se podiže svest i da se ta samostalna inicijativa forsira. Jer ona prevazilazi propise, ona ulazi u tu jednu višu kategoriju nečeg što je ono čemu težimo. Ja? Gradnje svrstavaju škole zajedno sa sličnim objektima ili definišu posebne protokole, standarde koji važe za škole. Američki LEED standard for schools, pred istraživanja sa Google-a, ukucavanjem zelena gradnja ili zelena škola ili kako da ugradim, pojavljuju vam se ili sadašnje i buduće. Tako da ovo je samo primer kako se to manje više danas
edukuje. Jer nemamo još uvek kroz sistem obrazovanja dobro... Prednosti zelenih škola. Pričali smo o potencijalima, ali da dodamo i konkretne prednosti pomenute u prethodnim slajdovima. Šta je to što zelene škole daju svojim učenicima? Razvijanje svesti o životnoj sredini, unapređenje osnovnog tehničkog obrazovanja, upoznavanje sa ključnim pojmovima i temama 21. veka, razumevanje osnovnih procesa rada i sticanje različitih iskustava. Mislim da je ovde... Evo, ovde se vidi finansijska prednost zelenih škola i tu su rezultati do kojih smo došli. Znači, 620 je dobit, dodatna cena zelene investicije 25, finansijska dobit 595 evra. To je ovaj komentar. Sam otišao na prvi sprat i kad sam vidio onoliku gužvu, prosto sam pomislio da sanjam, ja sam se rodio u nekoj drugoj zemlji, to je probudio jutros, pa sam se štipao za obraze, pa sam shvatio stvari da smo mi na drugom spratu, da, da ta gužva nije zbog zelenih škola, ali moram da vam priznam, ovo se slabo nešto čuje, moram da vam priznam da mi uopšte nije žao, pošto naše zemlje sve dolazi malo kasnije nego u drugim zemljama, i znamo ovi ljudi koji su ovde sad sa nama, to je svi, da zaista znaju da ova ideja će zaživjeti tekako i za par godina kad se budemo videli, mi ćemo imati veliku gužvu ovde, ali to je zato što će to biti moda i više neće biti baš. Tako da mi dosta, nažalost, danas idemo za tim šta je moda i šta je neki trend, a ne zaista da li želimo nešto iskreno da promenimo. Ili ne. Znači, kao što je rekao kolega Mladen, ja sam negde početkom septembra ove godine imao priliku da budem u Sjedinjenim Državama, u Vašingtonu i oblasti oko Vašingtona i iskoristio bi sad ovu priliku da im predstavim jedan univerzitet u Vermontu, to je zemlja jedna od zemalja u Sjedinjenim Državama koja se nalazi na severoistoku. Govorili. Najveći problem kod priče zašto je priča ima samo 8 strana daje neke osnovne smernice šta ljudi mogu da urade u svojim školama bez ikakvih investicija ili kada investicije ima kako tim investicijama da upravljaju. Ovo je samo neki kratki uvod, ne bih se bavio tim. Pre svega, gde se preporučuje šta je to, šta da uradite. Prosto treba da organizujete učenike u nekakve timove, da osmislite timove, da li će to da bude jedan tim za početak, ne znam, četvoro, petoro zainteresovanih učenika, jedan nastavnik koji će da sada kreće u celu priču da analiziraju šta je to što može da se uradi da bi zainteresovali više ljudi i tako dalje. Ukoliko postoji neko veće interesovanje ili škola bolje organizovana ili više nastavnika je zainteresovana, mogu da se prave različiti timovi, sad tu su na primjer navedeni, ne znam, neki koji bi se bavili energijom, neki koji bi se bavili vodom, neki koji bi se bavili recimo samo prevođenjem, jer stvari u tome videli smo u Sanjinovom predavanju, on je jedan primer, on je taj kako voditi održive škole, PDF dokument na sajtu Ministarstva prosvete Republike Srbije koji je na engleskom jeziku. Znači, prosto nije zato što i na sajtu saveta dosta stvari je dalje sve na engleskom jeziku i sve to ne postoji ni na jednom nivou, mnogo toga moramo da prevedemo, jer prosto ne generišemo dovoljno, nemamo dovoljno iskustva iz ove oblasti i tako da recimo svemu ovome jako veliku pomoć školski timovi mogu da dobiju od profesora koji se, ne znam, engleski jezik naročito, verovatno i nemački i tako dalje. Rusi imaju. Naše jeste da zapravo objasnimo šta je to šta škole mogu da urade sami, šta je to što pre nego što uđe bilo kakva investicija škole mogu da izvedu, zašto je to važno. Za 5 godina, za 6, za 4, za 3, škola će tima kolegama drugim školama.